nije mogla da se sastavi. Mensor i Drpašić video i utučenu Lunu Đogani koja je slušala pesme bivšeg dečka Slobe Radanovića samo nekoliko metara od drugog bivšeg Marka Miljkovića. Minovrbaški i Mensor su odlučili da je priđe pružio podršku zbog lošeg raspoloženja. Da tebe nema, niko ne bi postojao, ne budi budala, ali polako drži do sebe. Sedi kako se zoveš i prezivaš i kako te milioni ljudi gledaju. Ja znam, negde si pogrešila, ali budi svesna ko si šta si, rekao je Mensur. Detaljnije ovome kako su je Mensur i Mina Vrbaški tešili, odnosno Lunu Đogani, možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zatrke.